Dobar dan svima, dobrodošli u još jednu epizodu Naledovog podcasta koji ovaj put organizujemo uz podršku Švedske agencije za međunarodni razvoj SIDA. Naša današnja tema jesu siva knjiga i njenih 100 preporuka za rešenja za bolje poslovno okruženje u Srbiji. Kao što vam je poznato, tokom marta objavljeno je 16. izdanje, što je povod da još malo analiziramo te preporuke i način na koji se ekonomske reforme sprovode u Srbiji. Za to nismo mogli da imamo danas bolje goste od Gorana Kovačevića, predsednika nadzornog odbora u kompaniji Gomex i člana upravnog odbora Naleda i Aleksandra Miloševića, zamenika direktora Nove ekonomije. Dobar dan i drago mi je da se vidimo i u ovom formatu. Dobar dan. Dobar dan. Goran, je kao neko ko je dugo uključen u rad Naleda, a s druge strane imaš zaista neprocenljivo iskustvo u biznisu. Počeo bih od tebe i od pitanja šta za tebe znači siva knjiga i možda odmah jedno malo ne fair pitanje, šta je to što za privrednike uopšte znači ili treba da znači siva knjiga? Prvo, to što imam veliko iskustvo, to nije neka sreća, znači da sam je skupio godina. Ali je i sreća da sam skupio godina, za razliku od mnogih. Evo ovakva situacija. Što se tiče Naledova, ja sam već dugo u Naledu i mislim da je to jedna ozbiljna ideja koja je považna srpskoj privredi, a između ostalo tu je ta siva knjiga koja bi trebala da bude neka vrsta priručnika, pre svega za one koji su na vlasti trenutno ili bili ili će biti ili neće. Vi dobijete tu neke ministre koji dođu da sednu tu fotelju ministarsku i onda uglavnom oni više manje u prvom momentu ne znaju šta bi prvo počeli da rade, imaju neke svoje ideje i tako. Ovo bi trebao da bude neki priručnik koji bi njima rekao, evo pogledajte, privreda je ovo izabrala i tu je vrlo bitno taj deo što izbor tih tema je nešto što je prošlo selekciju. Jer svako nas ima neke svoje probleme i kad bi mi sad došli negde kod nosioca vlasti pa počeli sa svojim problemima, onda bi to bila jedna ovako ozbiljna zbrk. Ovde ipak imate jedan broj tema koji se postoji konsenzus, da su te teme značajne i onda svaki koji onako kaže, koji želi sebi dobro, da mu se olakša, dobro je da ima tu knjižicu i da pogleda šta se njega tu tiče i šta je to što u stvari privreda vidi kao značajno. Puno hvala. Aleksandre, u novinarstvu si, meni ovde piše, duže od 20 godina. Tačno je, niko ne bi rekao, ali je to. Postprodukciji možemo ovo da ono, sa onim bip uklonimo za manju naknadu. U kom trenutku si se prvi put susreo sa sivom knjigom i da li se sećaš koje su reforme tada bile aktualne? A ne sećam se tačno prva koja je bila, verovatno sam i onu prvu ispratio kada je bila, ali recimo tamo negde 9. 10. 11. to su bile te neke godine. I sećam se da je i Srbija bila dosta drugačija i sve ono što je bilo potrebno je dosta drugačije. Neke stvari koje sad smatramo potpuno normalnim i regularnim su onda prosto bile nešto o čemu ste vi insistirali, dok kraje nisu bile usvojene, ne znam, radna knjižica, zdravstvena knjižica, pa u to vreme i oko elektronskih plaćanja bilo je dupliranje administracije i svega toga, to je bilo novo i oni su i dalje primenjivali sve one stare metode da je bilo jedno potpuno bespotrebno opterećenje privrede. Tako da kad se pogleda taj spisak, ja sam malo gledao pre ovoga prilike da se podsjetim šta je sve tada bilo, nekako sada je to dolazi kao nešto potpuno normalno i čovjek se pita kao pošto to nismo uvek imali kad deluje prosto jednostavno i razumno, a sad kad se setimo trebalo je puno vremena da na kraju se natera država da zapravo to sve usvoji. Ovo je, mislim, bio odličan šlagor da nas sve podsjetimo onako na neke greatest hits sive knjige iz prethodnih 15 izdanja. Mislim da javnost nedovoljno zna da su neke od najznačajnijih reformi u napređivanju uslova za poslovanje zaista proizašle iz sive knjige, pa ih bih stvarno pročitao. Dakle, uvedena je uplata poreza i doprinosa na zarade na jedan umesto na 12 računa. Ukinuta dnevna uplata pazara. Izbačena iz upotrebe radna knjižica. Uvedena automatska overa zdravstvene knjižice. Unapređena procedura izdavanja građevinskih dozvola. Mala i mikropreduzeća oslobođena su plaćanja firmerine. Uvedena elektronska prijava sezonskih radnika. Pojednostavljena procedura za ostvarivanje prava na naknadu tokom trudničkog i porodiljskog odsustva. Ukinut je pečat.
uvedene su e-fiskalizacija, e-faktura i e-katastar. Ovako kad se sve to nabroji, nekako zvuči kao drevnih uvreda koje je privreda podnosila od strane države u tom periodu. I zaista izgleda da kad se setimo svih tih procedura koje su tada postojale i ovoga što imamo sada, da smo dosta dugačak put prešli. Gorane, šta je po tvojom mišljenju najznačajniji rezultat sive knjige u prethodnih 16 godina? Pa ja mislim da je najznačajniji rezultat recimo u tom elektronskom delu poslovanja gde se sad prelazi sve na taj internet i taj elektronski razmenu podataka. Zašto? Zato što sve ovo što smo radili prije od knjižica, znači to je segmentano, jer jedan deo društva ima koriste u drugi deo društva, to ne prepoznaje kao neki benefit. Ovo poslovanje, elektronsko poslovanje koje je sad upraktično je sine qua non, znači nešto što se mora uraditi, što je svetski trend. To su opet neke stvari koje su dobre i za građane, i za privredu, i za vlast, za državnu blagajnu, za sve je dobro to da funkcioniše takav način. Štedimo vreme i to. I to je, i opet kažem, to je sad nešto što se mora napraviti i dobro da smo krenuli negdje, da smo uhvatili taj korak s tim. Odlično. Imamo i ovo s druge strane, naravno, situaciju, a to je da na neke reforme važne, značajne čekamo zaista godinama, možda i decenijama. Naprimjer, na registar parafiskala i omogućavanje elektronskog plaćanja svih dažbina, bez potrebe da se dostavljaju posebni dokazi o tome da ste izvršili uplatu, rešavanje pitanja ozakonjenja, unapređenje urbanističkog planiranja. Zašto je to tako? Šta nam tu nedostaje da bismo kretali brže i odlučnije u tim oblastima? Ne znam, meni se čini, država je jako spor sistem kao takav, trom je, sporo se kreće, ako nema nekoga ko će da ga gura, tera, teško će ona sad samo od sebe. I sada mi imamo sivu knjigu, imamo NALED, imamo razne druge organizacije koje pokušavaju da, jel te, ne da izvrše pritisak, ali recimo da prosto podstaknu državu, ajmo tako reći, da učini sve ono što bi trebalo učiniti. Ja neko na sivu knjigu, kada meni ona uvijek delovala kao, kako bi rekao, spisak razumnih ideja. To je onako, najjednostavnije kako. Kad se čita šta je to prosto sve razumno. Da smanjimo birokratiju koja ne treba, prosto pojednostavimo proceduru, prosto da sve nekako lakše teče. I sad zašto to ne teče? Evo ove dve stvari koje spomenuo, dakle, legalizacija i registar parafiskala. Legalizacija je ovako, ozbiljno pitanje, dve decenije i više koliko svi kao pokušavaju da ga reše, pa smo pre koliko 7-8 godina čak imali onu definitivnu odluku da od ovog trenutka, čini mi se 2015. Ali tako, posle toga sve što se sagradi nelegalno ruši se. I nije se srušilo. Opet su nastavili, to je povezano sigurno sa pitanjem korupcije velike, mislim, koje je kod nas, sa time da mnogi žele da graje, sa time da rušenje objekata je ekstremno politički nepopularno i to je nešto što jako teško može da se realizuje u državi u kojoj imate izbore na svake dve godine. Naravno da ako ih rušite na kraju kada su potpuno izgrađeni, da. Kada bi se to radilo na početku, možda bi bilo politički prihvatljiviji. Tako je, ali na početku imate problem sa neadekvatnim inspekcijskim kapacitetima i sa velikom korupcijom koja postoji i u tom domenu, i ta dva zajedno teško da će da se desi da neko ko zida sad tako neku kuću, da će da mu na početku bude srušeno, ali ajde kuće, pa mi imamo primjere da ljudi zidaju višespratnice, ono, fotere, pa na kraju i to bude, jel te, legalizovano ili na neki način nelegalno bude građeno od starta. Isto je i slično je sa parafiskalima, evo, ja znam, NALED je tu napravio gotovo rešenje praktično za državu i evo već par godina ne može da se usvoji. Ne znam, to je vjerojatno neki otpor države da zapravo preuzme deo posla na sebe, ono, da odgovornosti da se to kontroliše, da se to administrira, jednostavno im je lakše ovako i naplaćuju te bar fiskalije. Ako ja mogu da povijem, imate tu, uvijek se tu radi o parama. Imate ono trgovačko prokletstvo, kaže da li da dam da bi uzeo ili da uzmem da bi dao. Država uvijek prvo uzima pa onda daje. Imate ono isto njihovu neku neko pravilo po koju god meru napravite mora biti fiskalno neutralno. Što znači, ako nekom daju, nekom moraju uzeti. A nikad se ne pita, recimo, kako da uštedi. Pa da onda zaista nekom da, da drugima ne uzima. I onda imate još jedan problem koji priča ozbiljne problemi, za mene iznenađujući, a to je odnos između ministarstava unutar vlade. Pošto mi imamo vlade, onako, ta ministarstva poput feuda negde, i sad recimo šta, ako imate koaliciju i sad ovi su dobili jedan, ovi su dobili drugi, u principu jedan drugom se ne petljaju posao. E, tu je onda došlo do problema sa
registrom parafiskalnih nameta, zato što jedno ministarstvo kontroliše jedno, drugi drugo i negde su povezani i onda ne mogu da se dogovore ko će šta tu da rade. Ako mogu računiti, samo recimo kod legalizacije, bilo bi baš ekstremno korisno sa ekonomskog aspekta da se izvrši legalizacija, da bi se jedna ogromna ekonomska vrednost oslobodila, mogli bi se stavljaju hipoteke, mogli bi se tižu kredit, mislim, prosto bi to bilo jedna legal. I na kraju postoji taj neki prihod legalizacije, ali ove druge stvari koje se tiču političkog aspekta, da bi nešto moralo se rušiti, tako dalje, to sprečavajuće, mislim. Jeste, ali izgleda da kod tih stvari ne postoji neka ogromna dilema da li tim pravcem treba ići. Možda postoje neke dileme kako to tehnički uraditi, a da je možda najveća problematika, evo, i kod legalizacije, ali i kod parafiskala, kod tog registra, kapaciteta. Samo da dođeš baš za to, jer to je vrlo interesantno. Ja sam učestvovao dosta tih nekih sastanaka radnih raznoraznih grupa, prirodne komore i tako. I kad mi razgovaramo tamo, i sad imate s jedne strane predstavnike vlasti, s druge strane privrede ili ne znam sve već neke aktere. I kad mi pričamo, otprilike mi se slažemo od 99% ili 95% da budem skroman. Jedan put sam ja postavio baš to pitanje. Kao da li ima ko pitanje? Ja imam pitanje. A to je pitanje, dobro, kad se sve slažemo, zašto ne provedemo? I zašto ne provedemo? Pa gledajte, zato što ono što je rekao već Aleksandar, iza toga stoji jedna politizacija gde sad prolazi taj dodatni filter. Znači, mi racionalno kad gledamo, nema nikakvog razloga, ovo što se rekao za legalizaciju i ostalo, nema nikakvog razloga. Međutim, kad dođeš tamo, onda baš nekom peri koji opet i tamo ne znam šta jeste, pa baš ne može, onda kad to počne da se ređe jedan po jedan, izgubi se smisao. Da. Jeste činjenica kod reformi, ono što je najnepopularnije, to je da ne možete stvari da reformišete, a da svi nastave da rade onako kako su ranije radili. Da pređemo sad malo na ove pozitivnije aspekte, kada pogledamo prošlu godinu je ono što Siva knjiga 16 konstatuje, to je da u tom periodu imamo 12 preporuka koje su u potpunosti ili delimično rešene, možda opet da prođem kroz njih. Između ostalog, to je ukidanje naknade za konverziju, uvođenje obavezne primjene zelenih javnih nabavki i kriterijuma kvaliteta kod određenih predmeta nabavki. Otpočela je primjena novog sistema oporezivanja freelancera, unapređeno elektronsko poslovanje kroz uvođenje softvera, e-pisarnica i e-arhiv, uveden je e-agrar i omogućeno uspostavljanje e-kartona kroz usvajanje zakona o zdravstvenoj dokumentaciji i evidencijama u oblasti zdravstva. Dakle, da precizno ukažemo šta je ono što smo prepoznali kao te značajne napretke. Kako se to vama čini? Šta je utisak? Da li je, koliko su te preporuke važne i možda baš prema među njima koje imaju najveći potencijal da unaprede kvalitet uslova za poslovanje? Pa mi tu imamo jedan generalno problem, naročito kada je politizovano društvo kao naše, pa imamo za i protiv uvek. I ovi, ako su jedni za, onda ste sigurni da će oni drugi biti protiv. Da? I onda pokušavaju da naprave tu neku situaciju u crno-belom, a ona nije crno-belo, nego je siva. I sad ću reći, eto, taj primjer konverzije. Ova ta konverzija se vukla, tu je bilo neki očekivanja ogromni novaca da će biti, koji se nikad nisu pokazali. Sad kada je konverzija napravila, sad imate jedan deo ljudi koji kaže da je to u stvari priprema pljačke, da je to ovako, da je to onako i različita mišlja. Međutim, ja iz mog ličnog nekog saznanja, vi s jedne strane zaista ćete imati neke neopravdane konverzije gde ćete u stvari zaista da ljudi dobiju neopravdane količine zemlje koje će ići sa tim. Međutim, s druge strane dobit ćete ogroman broj ljudi kojima će se osloboditi da mogu da rade. Ja recimo imam direktno jedan svoj lični primjer da smo imali zemljište od 5 hektara i unutar tih 5 hektara imali smo neki 2000 kvadrata zemlje koja nije naša. Znači, to je bio postupak da se ubijete. A ne možete ništa da napravite jer imate ti, ili morate da napravite most preko tih 2000 kvadrata da radi. Znači, mi se država nema ništa. Nema ništa. Jer, pa se oni čak i nekom nikad nije ni bilo pitanje da li će to koristiti ili ne koristiti, nego to formalno pravno tako stoji. Tako da u stvari da svaki zakon je u principu zadovolja 98%, kad je dobar zakon zadovolja 98% potreba, 2% ne. Međutim, mi smo uvijek skloni da se uhvatimo za dva ili za ona druga dva, zavisi kako nam šta odgovara. Mm-hmm. Hvala. Statistika koju sada gledamo ukazuje da posljednjih nekoliko godina imamo oko 12 rešenih preporuka u svakoj od sivih knjiga. Taj se tempo nekako ustalio. Možda je pitanje za oboje, da li vam se čini da i nije realno da očekujemo brži deo implementacije ovih reformi ili možda ima osnova da se nadamo nekoj većoj efikasnosti.
U prethodnoj sivoj knjizi smo imali, bila je jubilarna 15. pa smo gledali kako je to po godinama izgledalo, jako interesantno. Jedne godine smo imali 23. Ali da bismo došli do toga, opet je prošlo neki period, recimo u drugoj, u prvoj naravno nismo imali rešene, imali smo samo nove. U drugoj smo imali samo dve rešene preporuke. Moram da kažem, čudi me da smo ikad izdali treću, ako smo u drugoj imali samo dve. Ali onda smo došli do toga da jedne godine imamo 23, neki godina je bilo 17. Sada smo došli do tog proseka od 12. Da li je to sad logično? Zato što smo ovaj dnevnik uvreda najvećih problema stavili iza nas ili je nešto drugo problem da ta dinamika nije izraženija? Pa gledajte, ako pogledate od 45. godine na ovom, mi smo kontinuirali nekoj reformi. A te reforme otprilike izgledaju ovako. Kada dođe voda do usta, onda ulazimo u reformu. Kad stignem do grkljana, do grla, onda prekidemo sa reformom. I to je tako. Mi u suštini kao društvo nismo spremni za reformu, zato što reforma znači da od jednih uzimate, da drugima dajete. Ako bi gledali opet teorijski to, znači vi bi morali alocirati sredstva sa mesta gde se loše koriste i gde većina ljudi nema korist, prema onima koji to koriste bolje. I onda šta dobijete? Dobijete jedne reformske dobitnike i reformske gubitnike. U principu uvek je više reformskih gubitnika nego, odnosno, da gubitnika nego dobitnika. Mm-hmm. I onda je to političko pitanje. I onda vi tu ne možete da izvučete živu glavu, znači stalno čim malo krene nešto, vi ga provete. Ja mislim da ovo otprilike, to bih htio da povedam, znači mi kao društvo nismo spremni za reforme, zato što reforme pre svega pokreću politička pitanja. Znači, to je ono ko je u stvari nosilac vlasti u društvu. I sad, ako imate nekoga ko nosi vlast u društvu, on ne voli reformu. Od komunista, kad volite na ovom. Znači, oni su bili, recimo, svesni da nije dobro i da sistem propada i onda su pravili te reforme. Ali kad je došlo do onog trenutka da vide da je naput počinje privatni sektor da preuzima, on sad kao je sad dosta, sad uzimamo partija preuzima. Ništa se principijalno nije promenilo ni dan danas. Znači, imamo super političko društvo, kada dođe do ugrožavanja političkog sistema, i ako pogledate unazad od rata na ovamo, mislim od drugog svjetskog rata na ovamo, moć se crpila iz javnog sektora. Ko kontroliše javni sektor, taj kontroliše društvo. Reforma bi pre svega došla do gubitka kontrole javnog sektora. I to nije niko spreman da napravi. I zato mi imamo, u suštini vidi se da mi moramo nešto da menjamo, nismo previše radi, odnosno zaletimo se, pa onda vidimo, kad vidimo posljedice, onda odustanemo. I ja mislim da je to otprilike neki tempo ti 12, 10, 20, da je to u suštini sasvim korektan tempo u odnosu na ono, na naše kapacitete. Da li je zadovoljavajuće, to je drugo pitanje. Evo, ali Aleksandar, da li je zadovoljavajuće? Da li sa tim prosekom od poslednjih nekoliko godina od 12 možemo da kažem da je to realno i da treba da budemo sreći da nije dve ili treba da imamo veće ambicije? Pa sad, uvek možemo da kažemo može i gore. Ako je to neki put kojim se neka država razvila, onda ajmo da idemo tim putem, ja ne znam takav primjer. Tako da ja mislim da svakako ne treba budemo zadovoljni, ali niti imamo uopšte razloga budemo zadovoljni, ali možemo da prosto budemo racionalni, realni, da kažemo mi znamo da je to ta brzina kojom idemo. I onda makar se nećemo razočarati toliko kao što bi se inače razočarali. Što ste rekli, dakle, ovo što politika radi, to je kratkoročno razmišljanje. Da, vi izvršite neku reformu i neko izgubi, ali to je obavezno. Čim nešto promenite, neko mora. Ali, reforma postoji da biste vi dugoročno, zapravo svi zajedno kao društvo, pa i taj koji je na početku izgubio, u konačnici napredovali svi zajedno, više zaradili, više ostvarili. Dakle, postoji razlog zašto su sve te razvijene države eliminisale sve ove birokratske prepreke, brzo napreduju u primjeni novih tehnologija, imaju efikasne prirode, imaju produktivnost, tako dalje. Dakle, i kod njih su oni prošli kroz sve te faze, znači nisu oni odjednom kao oduvek savršeni, znači i svi se stalno napreduju i najnaprednija društva stalno vrše nekakve reforme da bi dalje nastavila da napreduju i tamo imate gubitnike. Ali je razmišljanje malo dugoročnije, što je velikim delom uslovljeno time što tamo imate stabilnu vlast koja traje 4 godine ili 8 godina. Kada dođe sledeća vlast u razvijenim uspešnim državama, ona ne kaže od mene počinje budućnost, a prošlost više ne postoji, nego uzme one politike koje su valjale, pa ih nastavi, ok, u smeri u jednom ili drugom smeru, već zavisno. Ali nema, mi na svake dve godine imamo prvo izbore koje nas sprečavaju stalno u nekim ciklusima da bilo koju oštriju reformu sprovedemo, a onda kada dođe do promene jedne vlasti drugom vlašću, što nismo videli duži period sada, ali recimo, kada se odjednom, to je, znate, od sada, od mene počinje
sadašnjost države i budućnost, sve ovo što su radili prethodni, koje god da sto ništa ne valja, to je katastrofa. Tako da, to je jedno kratkoročno razmišljanje vođeno tim izbornim ciklusima i tim, mislim, da stalno skoči. I sada, da li mi imamo razloga da se nadamo da će na neki način da se to poboljša, pa morali bismo da imamo nešto što bi nam ulilo tu nadu, šta se dogodilo, ništa se nije promenilo, dakle, moralo bi dođe neki nešto novo, pa da kažemo sad zbog ovoga, mi imamo poverenje da će ići brže, tako da, eto, neka bude tih 12 i nadalje. Odlično je to i mislim da ćemo se vratiti kasnije malo na ova pitanja izbora i veze izbornih ciklusa i dinamike reformi, ali sada možda još jedan korak nazad da učinimo. Gorane, ti od 95. vodiš kompaniju koja se konstantno razvija u tom periodu i možeš da uporediš kako je bilo nekada, kako je sada. Da li bi rekao da se glas privrede danas dovoljno čuje? Ili možda, ako ne kažemo dovoljno, da li se čuje više nego te 1995. ili 2008. kad je izašlo prvo izdanje Sive knjige? Odgovor je jednostavan. Recimo, glas domaće privrede se slabo čuje, glas inostrane privrede se čuje vrlo dobro. Ponovo ista priča, kada društvo zapadne u krizu i kad ima problema, onda se čuje glas privrede jedne i druge, kada prođe kriza, onda ponovo se vratimo na početnu poziciju. I to je ono, stvari to je ono bazično pitanje. Znate, vi kad imate, ja mislim da sad recimo prava domaća privreda u Srbiji kreira oko 30% možda GDP-a, ne više. Dok država kreira preko 50%. I to su vam te poluge moći. Države zainteresovane tamo da sluša da je 50, a negde je 30. I plus toga imate ovih 20, to je strani doprinos GDP-u, a tu sad imate i taj politički moment i sve ostalo, što mu daje težinu da ovaj ili onaj ambasador dolazi tamo, interveniše i tako dalje, i da ide. Dok mi nemamo u domaćem privatnom vlasništvu preko 50%, znači uvek će biti svi ti vrsta vlasništva i treba da bude, samo ti odnose nisu dobri. Znači treba da bude domaće. Kad bi domaće vlasništvo bilo 50%, onda bi i politički sistem i sve ovo drugačije funkcionisao. Hvala. Opet, ako ostanemo na toj dugoročnijoj perspektivi, Aleksandre, ti kada uporediš tu situaciju pre 10 ili 20 godina, šta je to što možeš da primetiš možda i u razlici u interesima građana, a vezano za ekonomske teme. Kako se to menjalo i da li se to menja na način da možda iz tog kruga šire populacije ova pitanja koja su važna za privredu nailaze na više razumevanja, prepoznavanja? Pa, dobro, ja mislim ako sad uporedimo Srbiju, jel sada i pre tih nekih recimo 15-20 godina, to ipak su to dve potpuno drugačije zemlje. Ja sećam pre godinu dve sam i imao potrebu da idem po naslovima koje su bile recimo 2005. 6. 7. tu nekde, otprilike, znači prva dekada. To je bila zemlja u kojoj su dominirale vesti o tome da li će biti isplaćene penzije ovaj mesec ili neće. Znači, da li ćemo uspeti da prodamo nešto s čime ćemo pokrpiti neku rupu u budžetu ili ćemo opet biti na nekoj ivici bankrota, gde nam je MMF bio bukvalno kao neki administrator države. Dakle, nije dolazio sada na normalne one konsultacije i na revizije i tako dalje, nego se zaista strahovalo, jer ako oni povuku novac, pada budžet, pada sve. To je bilo, dakle, to je bila jedna država koja je bila daleko manje normalna nego ova danas. I to je činjenica. I mi malo smo zaboravili na to koliko je zapravo bilo loše. Međutim, od 2000 do sada je prošlo 24 godine, to je četvrt veka. Je li nama dovoljno to što sada možemo kažemo, ok, sada nam ne dominiraju vestima to da će penzije biti, da li će biti isplaćena penzija, nego da sada dominira to što su penzije male i što ne prate plate i tako dalje. Volimo da gledamo i kako su susedi u tom periodu iskoristili to vreme. Evo, ja volim da gledam Rumune, recimo. Da. Tako i onda vidim da baš i nismo to toliko dobri. Tako da, opet to gledamo. Neko kaže, pa pogledajte kako je bilo pre 10, 15, 20 godina, a kako je sada, okay, ali onda mi treba pogledamo da je prošlo tih 15, 20 godina, pa dovoljan taj napredak koji smo ostvarili za 20 godina. Ja mislim da nije. Vi kad pogledate koliko je prosječan rast BDP-a kod nas, to je, sad ne znam, na pamet, ali recimo da je to bukvalno možda 3% ako je tako, toliko uopšte bilo. To je jako malo za jednu državu koja je na tako niskom stepenu razvoja i sada, a kamo li onda bila. Da, ali opet ako ostanemo na tom nivou percepcije onako opšte populacije, nekako nemamo utisak da su privredne teme ono što oblikuje diskurs, možda naročito u kontekstu
izbora. Da li je to neka naša specifičnost i da li je to nedostatak situacije? Da, pa dobro, ja mislim da mi patimo od toga što ne znamo ni ko smo, ni gde idemo, ni šta. Ne znamo da li smo socijalistička država, da li smo kapitalistička, da li ćemo da idemo na istok sa Rusijom ili smo krenuti ka EU, ka NATO, šta hoćemo da radimo sa Kosovom i tako dalje. Sad vi imate recimo neke druge države, recimo Hrvatska, Slovenija i tako dalje, koje vrlo jasno znaju svoj put, znaju šta su, ko su i kuda hoće. I oni nemaju. A nas, mi smo stalno rastrzani tim nekim drugim stvarima, egzistencijalnim pitanjima koja nas stalno lome pred svake izbore. I privreda tu ne može ni da dođe do izražaja kao tema. Drugo, i privreda kod nas je tumači baš zbog toga što mi nismo odlučili da smo mi jedna, kako bi rekao, ok, to je jedan kapitalistički sistem koji će imati socijaldemokratske karakteristike, recimo, i sad mi smo to. Ne, i ovdje se često privreda doživljava ekstremno negativno i vi ni ne želite da zapravo potrebe privrede reklamirate u predizbornoj kampanji nikako. Tako da, i mislim da su političari toga vrlo svjesni, tako da nikada ne vidite ta pitanja da dominiraju. A i kada vidite, uglavnom idu u nekom smjeru koji je populistički. Ako mogu ja da dodam nešto, pošto sam imam. Tu svi vole da pričaju o tome kako je privreda, to što je bitno, kako živimo, šta radimo. I onda kada se pojavi izbor, onda vidite da tu uopšte nije bitno. Znači, imate neke bitne stvari u zadnje vrijeme da smo se recimo zadužili, u zadnjih 10-15 godina smo zadužili 25-30 milijardi koje će neko morati da vrati u nekom momentu. Ili recimo imate sad ovaj ekspo gde slušam neke brojke od 18 milijardi dodatnog zaduživanja i tako. Znači, vi bi sad trebali da imate neke okrugli sto da bi mogli da dođu i stručnjaci, da kažemo na nivou struke gde imaju različite poglede ili na nivou politike opet da su različite opcije i da to nekog zanima. Toga nema zato što u stvari vi pokrivate, kontinuirano pokrivate sa raznim aferama, sa raznim, nešto što je zabavnije. I to je to. Znači, mi pričamo jedno, radimo drugo i to je u stvari naš najveće proklamstvo unazad dugo vremena, što u stvari mi imamo jedne proklamovane vrednosti, a sasvim drugačije se ponaša. Mislim, čini mi se da ovo se baš u velikoj meri dotiče medija i načina na koji mi novinari radimo i s druge strane propagande i svega toga. I sad kad recimo pričamo o tome, država je zadužila, ne znam, ja bit će 18 milijardi evra za EXPO i ostale projekte. Prostičnom čovjeku to ne znači ništa, on ne zna koliko 18 milijardi. To je jedna apstraktna cifra, njemu je sve jedno 18 milijardi ili 180 miliona evra, on prosto ne zna koja je to razlika. I vi njemu možete bilo koliku cifru da kažete. I nekom kaže, pa da li ti znaš koliko to košta? O, recimo, Beograd na vodi, kaže. Pa vidi koliko je koštao Beograd na vodi, koliko to sve. Kaže, pa da, ali vidi kako je sad to lepo. Da. To je isto kao kada biste sada u svojoj kući, razumete, neko uzme i kupi ovako set čaša i plati 700.000 dinara i ti kažeš, pa plaćaju 700.000 dinara čaška, pa vidi kako su lepe, mislim, a radiš za prosječnu platu, jel te, nisi. Ne možeš da priuštiš tolike čaše. A ljudi ne shvataju da je ta čaša 700.000 dinara, oni ne znaju koliko je 18 milijardi. Osjećaju da su i oni platili. Ne, tako je. Znači, to je platio neko drugi. Znači, to je, kaže, pa dobro, ali meni je porasla plata, ja imam ovo, ja imam ono, i tako dalje. Tako da, to je, i ljudi nemaju to što si rekao, znači, ljudi nemaju svest da je porez njihov novac i da je sve što država daje njihov. Znači, to što se daje 100 evra, 200 evra, mi to svi znamo. Kao, mislim, to daju sami, građani sami sebi, to je njihov novac, ali oni to doživljavaju kao da im to poklanja vlast. Što još gore, nije čak ni naš novac, nego je pozajmljen novac koji ćete vratiti s kamatom i to ti koji su dobri novac samo će platiti na njega kamat. Nekako smo opet par puta pomenuli izbore, a obećavam da ćemo se vratiti na njih, ne prekidam taj deo diskusije ovdje. Mi svake godine kada predstavljamo Sivu knjigu, dodelimo i nagradu za reformatora godine i ove godine ta nagrada pripala ministru informisanja i telekomunikacija Mihajlu Jovanoviću, rekao bih, apsolutno zasluženo i za prethodnu godinu i za niz ranijih godina, pre svega za doprinos digitalnoj transformaciji javne uprave i naše privrede. Gorane, je li digitalizacija to magično rešenje, jer to je taj srebrni metak za najveći deo tih hroničnih problema naše administracije? Digitalizacija je nešto, opet kaže, što se mora uraditi, što uopšte niko više ne raspravlja o tome da li to treba ili ne treba, samo je pitanje kojom brzinom. I za te digitalizacije opet uvek stoji nekoliko redova odlučivanja, neki ljudski rad. Tako da je to opet jedan vrlo komplikovani sistem koji kad bi funkcionisao, da bi dobro funkcionisao, znači nije sama digitalizacija, nego i dalje postoje neki ljudi koji moraju tu raditi iza. Međutim, apsolutno sigurno da je digitalizacija nešto što se mora. Međutim, opet, što bih da kažem, zašto je u stvari ta digitalizacija, da kažem, u našoj situaciji
jedna od boljih stvari koje je napravljena i koje je upravo zato što je ona izvan politike. Znači ona je izvan tog političkog miljeja i to se smatra kao tehnička stvar i kao tehnička stvar ne utiče na ove odnose između koje politika kreira i onda svi su zadovoljni da to radi. Tu ni pozicija ni opozicija nemaju nikakve primedbe kada se tu nešto radi. To je jako dobra poruka. Kao i svaki put, i ova siva knjiga 16 donosi 100 preporuka za koje smatramo da su zaista bitne da unaprede uslove za poslovanje, ali uvek izdvojimo 10 za koje predlažemo da ih i država i čitav ekosistem posmatra kao prioritet. Ja ću ih sada navesti, a nadovezuje se dobro na ove prethodne napomene o digitalizaciji, jer gotovo da nema ni jedno od ovih prioriteta da ne zavisi od dalje digitalizacije. Dakle, smanjiti fiskalno opterećenje najnižih zarada, uvesti objedinjenu naplatu poreza i doprinosa za preduzetnike, omogućiti elektronsko plaćanje svih neporeskih nameta, uspostaviti jedinstveni e-karton, urediti fleksibilne i sezonske oblike radnog angažovanja, omogućiti elektronsko čuvanje i dostavljanje dokumenta iz radno-pravnih odnosa, ubrzati i digitalizovati postupak ozakonjenja, uspostaviti digitalnu platformu za izradu i objavljivanje planskih dokumenata, odnosno ono što zovemo e-prostor, uvesti depozitni sistem za ambalažu i ojačati kapacitete inspekcija i uvesti obaveznost korišćenja sistema e-inspektor. To je nešto što smo prepoznali kao prioritete i opet dosta se nastavlja na pitanje digitalizacije. Aleksandar, šta su za tebe prioritetne preporuke ove sive knjige 16? Šta je to što bi u narednom periodu, u narednih godinu dana volao da vidiš rešen? Pa mislim, sve ovo što si naveo, mislim da građanima, ok, možda sad ne samo privredi, e-karton recimo je jako bitan, čitavoj državi ova stvar oko reciklaže je jako bitna i tako dalje. Ja bih volao da vidim da se, ja sam to pročitao, volao bih da vidim da se ukine članstvo u PKS obavezno. I onda bi se videlo koliko je PKS zapravo važno privrednicima. Oni imaju novce da plate članstvo ako vide neku korist. Ali zašto biste plaćali nešto gde nema korist? Dakle, to je onda jedna institucija koja, kako bih rekao, ne zarađuje svoj novac, nego živi na obaveznoj apanaži. To je, kako bih rekao, to je samo jedan trošak i namet našoj privredi koji je čini neefikasnom i prosto je nekako nepravedno i neprirodno. Ali mislim da nema šanse da to vidimo. Evo, kako se vama to čini? Kolike su šanse da se tako nešto događa? Evo, ako mogu ja da se priključim tom, pošto sam bio jedan od tih koja kada je to počelo sve skupi, tvrdo sam se zalagao ovo što si ti rekao. Znači, tebi u stvari Privredna komora Srbije koja sad radi bolje nego što je radila. Pošteno govoreći, ima više aktivnosti, mislim da su i bolje aktivnosti, tako i tu treba biti isto jasno. Međutim, to je u stvari jedna paradržavna organizacija koja služi za mnoge stvari. A jedna od tih stvari jeste predstavljanje i nekih interesa poslodavaca. I sad kad smo malo prije razgovarali oko toga da naša domaća privreda je u stvari slaba, on u stvari nema adekvatnog predstavnika koji bi to na neki način objedinio sve inicijative da se pojavi kao udruženje privrednika koje bi došlo i onda dalo stvarno svoje neke predloge. Onda to pokušava da se predstavi kroz Privrednu komoru i oni to rade delom sa svim tim. Međutim, kao i sve što je paradržavno, oni su pod dominantnim uticajem države i zato je to polovično. I sigurno bi imali problema sa naplatom, svega toga, a ja bih volio da vidim te privatne inicijative koje će biti, jel te privatne inicijative kod njih imati ili uspe ili ne uspe. Ako ćete platiti. A za mene tu mislim da je najbitnija stvar jeste menjanje te poreske politike za najniža primanja, zato što mislim da je to neka rak rana koja našu privredu vuče dole. I gledajte, to je opet ono prokletstvo što sam rekao, da li da uzem da bi dao, dam da bi uzem. Znači, država zna koliko će izgubiti, ona tačno dinar zna koliko će izgubiti ako bi ukinula to, a imate potpuno onako neprincipijalnu situaciju da pričate minimalna cena rada, a onda i oporezujete preko toga. Međutim, stvorila bi se neka rupa u budžetu, očito da se ne vidi negde drugde i onda kaže idemo dalje, ovo funkcioniše kako god, ali ipak funkcioniše. Međutim, to ne valja i to vuče celi sistem dole i kako kažem, nije ni pošteno. Odlično. Mislim da su Aleksandrovi komentari bili jako korisni da shvatimo da opet smo prešli jedan veliki put u odnosu na period kad su privredna pitanja bila samo privredna pitanja. Sad vidimo koliko je to integrisano u druge sfere života. E-karton, direktna veza sa zdravstvom. Dakle, nije to privreda za privrednike. To je
privreda za kvalitet života u našoj zemlji. Depozitni sistem, direktna veza sa stanjem naše životne sredine koja, ja mislim, sve više prodire svest o važnosti tih pitanja. Ono što vezano za ove prioritete, mislim da vas obojicu pitam, to je šta je to što biste eventualno dodali ovoj listi, odnosno šta je vaš predlog, a da nije na listi? Ajde, kad ja bi bio srećan da to što je na listi, da to bude izvršeno, recimo kad bi taj minimalac oslobodili ili bare drastično smanjili porez, to bi već bilo drugo. Međutim, ima jedna interesantna stvar koja mislim da se ne sagledava dovoljno, a možda bi bila interesantna za razmisliti. Vi sve više imate situaciju da se država rešava određenim delatnosti i prepušta privatnom sektoru i onda to reguliše kroz licenciranje. Pa imate, ne znam, komoru ovu, komoru onu, sada ne nabraju koju jeste. I one sve svoje izvore prihoda vežu na osnovu nekog zakonskog ili podzakonskog akta. I sad jednostavno vi imate tu sad situaciju, ne znam, evo mi smo gradili novo skladište i imamo onu, kako se zove, imamo portirnicu. I sad ta portirnica mora imati energetski pasoš koji daje, ne znam, udruženje inženjera ili neka komu inženja. Ali mora za 5 godina opet, neko vreme, opet mora da ponovo izvadi to i ponovo da platite to. Znači vi ste kroz to licenciranje u stvari uveli jednu vrstu parazitsko, pazite, negde to ima apsolutno opravdanja, ali ne u ovom široku. Tu država jedino kaže, slušaj, ti to odradi za mene, a meni samo prebaci novaca koliko je moje. I to je praktično jedna neprincipijelna koalicija između privatnog sektora i države, gde kaže meni ovoliko, tebi ovoliko, evo sad i ti notari, recimo, i sa sve to što radi. To je sve principijelno dobro, ali u izvedbi se pretvori u nešto što baš nije najbolje. Mogu odmah da kažem da u ovom našem registru parafiskala, koji je onako nezvaničan, naravno, upravo smo uspeli da obuhvatimo i mnogi od tih licenci i da imamo određenu indikaciju da li su po svom iznosu i o svom tipu, po prirodi, da li su legitimne ili se stvarno samo koriste kao način da se za popunjavanje budžeta. Aleksandar, tvoj predlog van liste? Takođe, mislim da stvarno ima 100 predloga, oni u svoje 12 u proteku, nekako bilo bi baš previše ambicijno. Moj predlog je da usvoje 13 ove godine, to je bilo sjajno. Mislim, ja bih recimo volio da vidim da se sve baze, javne baze podataka povežu, da i ljudi i privreda ne moraju da prikupljaju iz jedne institucije da nose drugu. Sad, u teoriji je to u dobroj meri rešeno kao može institucija sama da prikupljaju. U praksi vi dalje morate da nosite sami. A i zašto biste morali, znači baze postoje, kompjuteri postoje, povežite sisteme. Ne da ja moram na jednom mestu izvod iz matične knjige rođenih, na drugom mestu uverenje o državljanstvu i tako da, šta ćemo uverenje o državljanstvu, mislim, ličnu kartu i tako dalje. I onda ja se skupljam i onda nosim njemu tamo na neko treće mesto. Čemu to u današnje vreme kad je to stvarno... Meni je jedna službenica rekla, i to dobro ću, mislim, nije rekla da me zezna, nego onako rekla. Treba upravo bilo to da može to da se obavi umjesto nas, a rekla, ali možda će biti brže ako vi to sami. Hajde, da. Ali mislim, uopšte nije bila provokativna, stvarno je htjela da pomogne. To je u stvari najsubverzivnija izjava koje možete, jer ako vas upute u to da ćete brže sami, onda taj čitav sistem... Nemojte to iskustva? Jeste, nažalost. Nikad nemojte sami. Aleksandar, sad već tradicionalno 18 preporuka od ovih 100 je označeno EU badge-om, dakle da je sprovođenje tih preporuka direktno ili indirektno u funkciji naših evropskih integracija. Ima li neke od njih čiji bi značaj ti posebno istakao? Ne znam koju bi sad specijalno vezano za Europsku uniju istakao, ali ja generalno mislim, isto nije nešto naročito pametno, kako bih rekao što ću reći, ali sve te zajedno inicijative, nijedna od njih sama za sebe neće nas pomeriti, onako, neće napraviti kvantni skok, jel? Ali sve zajedno kada bismo proveli korak po korak, onda onako se približavate. I to je ono što mi moramo... Znači, nije to jedna stvar kao sad ću da uradim, evo parafiskal, ja stvarno mislim da to treba da se izvede. Sad vi izvedete parafiskal, to je vrlo malo, neće to nas nešto drastično, ali izvedete svih 10, svih 20, 30, onda se, i to je nešto na što mora, znači sa svih strana mora da se to radi. I sad to nije opet nešto, kažem, pa prosto nema magičnog rešenja, lakog rešenja. Mora se u svakoj oblasti pomalo i kontinuirano napredu. Tako se stvara kritična masa. U stvari korak po korak, dok ne dođe, kada ona kritična masa se stvori, onda to dalje ide inercijom. Tako je. Ogromna razlika bila pre niz godina kada je svaka digitalizowana usluga bila neki izuzetak i rizik za svako koji uvodi u odnosu na ono
ka čemu idemo sada, to je da ako vi neku uslugu niste digitalizovali, postavlja se pitanje zašto niste, samo možda treba da budemo još agresivniji ovaj, u zahtevanju te odlučnije digitalizacije. Gorena, u nedavnom istraživanju sa članstvom NALED-a, privreda je pozitivno ocenila rad resora finansija, informisanje telekomunikacija i poresku upravu. Sad ne znam da li je ta anketa stigla i do tebe, ovaj, i ako nije, koga bi ti pozitivno ocenio? Koje resore? Pa gledajte, zato što meni je sad tu pitanje neko, ovaj, mislim da je Ministarstvo financija imalo 23 preporuke, a 3 su rešile. 20 je ostalo, čini mi se, u toku. Međutim, činjenica da mi imamo sad negde blagajnu, državnu blagajnu negde stabilnu, što znači jako puno za ovaj celi sistem da funkcioniš, tako da to svakako jeste. Oni jesu kao inertni, upravo zato što boje se šta kad naprave neki potez, da li će narušiti bilansiranje celog sistema, i onda je to tako. To je zaista jedan sistem koji je krut. Da. Ali ja bi ipak tu, recimo, meni se sviđalo ovo što je Ministarstvo zdravlja što je krenulo. I ono kad je bila ova ministarka, kad je krenula onu situaciju sa zloupotrebom bolovanja koje su realna, šta god bi pričali, znači uvek imate iz raznih razloga imate. I naišla je na vrlo, vrlo ozbiljne otpore sa svih strana da to bude. Možda u tehničkom delu je ona imala, možda je bila preambiciozna, možda sad tu možemo sve pričati. Ali suštinski ideja jeste da napravimo neki red u svemu tome. Po mojoj proceni, ja sam pravio onda kad sam to slušao neku procenu, ja bih za nas neka lažna bolovanja košta, bar jedno 200 miliona evra godišnje nas koštaju lažna bolovanja. E, ja vidim da tu postoji dosta dobre volje i da je ona, ono što je interesantno, verovatno zato što je lekar pa ima tu profesiju, dosta je tu agilna. To je tako da meni se čini da je to dobro i sa kartonom i sa svim tim. Ali opet ono što je nedopustivo, negde sam čitao da kaže, ne znam, zvala je od 11. mjeseca ne može da bude ministra financija na Danovce. To može da bude komplikovano. Aleksandre, prema istom ovom istraživanju, privrednici kao ključne resore u budućoj vladi vide ekonomiju, finansije i životnu sredinu, a civilni sektor koji takođe imamo u našem članstvu, uz ekonomiju u prvi plan stavlja obrazovanje, mlade, rudarstvo i energetiku. Jesu li to ključne adrese za najvažnije reforme kod nas u strukturi vlade? Jesu, svakako da. Svakako da jesu. Ja recimo mislim i novinari uglavnom kritikujemo Jokina i to jesu. Jer čini mi se da ako negde je recimo napravljen neki pomak u Ministarstvu zaštite životne sredine, čini mi se da je napravljen pomak recimo kod deponija koje su bile veliki problem. Pa i tih, mislim da tu se stvari kreću onako polako, ali da vidimo neke pomake. Dugoročno ja mislim da je promjena našeg obrazovnog sistema nešto što je neophodno ako hoćemo da se brže razvijemo. I mislim da mi sada zapravo trpimo onu štetu toga što pre 20 godina to nismo uradili. Dakle, s jedne strane natalitetna politika, s druge strane obrazovna politika, i vi sad imate situaciju da nemate dovoljno kvalifikovane radne snage, vi to sigurno znate mnogo bolje nego ja, i da imate mnogo ljudi koji su osjeći, i da imate mnogo manje ljudi i da ne možete da podržite potrebe privrede, da ne govorimo o širem, jel te, društvenom aspektu svega toga. Tako te neke stvari, da, ja pretpostavljam da su naše finansije, bakar tako čujemo sve vreme, stabilne, jel, u smislu da se neće desiti šta je možda nekada pretilo. Tako da, ove neke druge stvari, da, i energetika, svakako vi kada uzmete, opet, ništa novo neću reći, ali znamo šta nam se dogodilo pre 2 godine sa elektroenergetskim sistemom. Znamo da naše termoelektrane zajedno sa bosanskim zagađuju onoliko koliko sve ostale termoelektrane u celoj Evropi. A znamo i da smo mi jako mala zemlja, jako male su te termoelektrane. Zapravo i kad uzmete koliko Poljska ima termoelektrana, Nemačka i ostale zemlje, mi imamo jako malo, zagađujemo više od svih njih. A ne možete da budete mnogo daleko od njih? E, ne možete. Pa, mislim, nama ne bi ni značilo da smo daleko. Oni nas zagađaju, pa zagađaju, to bi njima značilo. Tako da, reforma energetskog sistema definitivno je nešto što ćemo morati u narednoj deceniji da radi, ne samo u narednih par godina. Ali vrlo interesantno bio taj uvid, i ovo što ti kažeš, da značaj obrazovanja, da su ga organizacije civilnog društva u našem članstvu prepoznale kao jedan od prioriteta, ali ne privreda. Što me dovodi do sledećeg pitanja, dobro je šlagvort, za Gorana. Mi smo nekada prepoznavali da su ljudski resursi
naša komparativna prednost i toliko smo dugo to radili dok nismo došli u situaciju da možda i nisu. Dosta toga se umeđu vremenu promenilo na tržištu rada. Prvo smo imali odliv mozgova, sada imamo odliv veština. Svedoci smo uvoza radne snage, veštačka inteligencija, kuca na vrata koja su već otvorena i kod nas. Da li ulažemo dovoljno u ljudske kapacitete i kakva je tu situacija iz ugla privrede? Reću vas sad, čitao sam nedavno jedno istraživanje i gde jedno pitanje je bilo otprilike u šta planirate da investirate sljedeće godine. Pa je onda tu bio IT, tu su bila osnovna sredstva, tu su bila razne stvari i onda je došlo između ostalog i radna snaga i radna snaga dobila 3%. Onda je bilo posle nekog vremena drugo pitanje koje kaže gde očekujete da će biti najveći problem sljedeće godine za vaše poslovanje? 46% reklo da je to radna snaga. Da je tipično srpska kombinacija, da vidite problem i sve jedno pravite se ludi i radite na drugi način. Ja sam slažem s ovim što je Aleksandar rekao da je obrazovanje apsolutno prioritet i da je to možda najurušeniji sistemski deo koji postoji, koji će se dugo godina plaćati. Gledajte, vi imate recimo, što se tiče ministarstva, imate dva ministarstva. Jedno ministarstvo, koje su najvažnije? Kod nas istorijski nisu, zato što naši uvek vole pušku i pendrek ili ne znam, ona je bija i to stvari. Ali suštinski imate ministarstvo privrede i ministarstvo financija. Jedni prave novce, drugi troše novce. Oni moraju imati jedan konstruktivni konflikt. To je ovo što ministarka zove, daj mi novce, a ovaj gleda blagodno, pa ga ne dam novce, nemam, imat ću problema. Kod nas to nije tako, nego kod nas se svi tuku za ovo nešto drugo. Ali obrazovanje je, po mom mišljenju, apsolutno urušen sistem, gde vi sad recimo, kad pogledate, otprilike imate ovakvu sad situaciju, da vi u školama, sad ću možda biti nepopularan, ali mogu ovdje da kažem, vi sad imate situaciju da u školama imate negativnu selekciju kadrova. I sad verovatno vi ovako imate jedno 30-40% ljudi koji stvarno su dobri profesori, pa imate jedno 30-40% koji su mogu se dovesti sistemski da budu. Imate 20% ljudi koji bolje izgubiti nego naći. Ti 20% uništavaju sve. Međutim, zbog političke situacije, zbog plata, zbog svega toga, vi dobijete to. Danas sam pročitao negdje u nekim novinama da se na fizičkom fakultetu da je se jedan upisao na tu opštu fiziku, ne znam kako se zove. Ko će sutra učiti u decu i ko će da kada te tehnološke novosti da isprati, to je veliko pitanje. Bližimo se polako kraju ovog podcasta, a obećao sam da ćemo se vratiti na pitanje izbora. Pa za Aleksandra pitanje, prošle godine je bila izborna. Šta mislite, kakav je utisak, kako se to generalno odražava na dinamiku reformi i na ekonomiju uopšte? Mislim, zaustavljaj. Kao kratak odgovor. Bilo šta što je ovo nepopularno, naravno da ne možemo sad očekivati da se to realizuje, niti su reforme prioritetne, ali ono što jeste prioritetno to je da se vide trošenje novca. Dakle, to je ono otvaranje autoputeva, otvaranje fabrika bez obzira da li su već otvoreni 5 puta ili nisu. Najave grandioznih projekata i najave raznih projekata bez obzira da koliko su opravdani, nisu opravdani, da li postoji bilo koja, kako bih rekao, studija. Mislim, to više postalo gotovo pase u Srbiji da imamo studiju opravdanosti bilo čega, to samo se najavlja onako. Tako da mislim da možemo očekivati mnogo najava velikih projekata, ignorisanje svih pitanja oko toga koliko će to da košta, čemu to služi, a da će reforme opet morati malo sačekaju. Pa evo čekaj, nova vlada, pa novo sve, pa polako on i bit će vremena. Jest, u kontekstu tih najava, Gorane, dobit ćemo novu vladu i imali optimizma da će to nekim novim licima biti motivacija da nešto više urade na početku mandata i da li uopšte je ona najava da ćemo dobiti vladu punog četvorogodišnjeg mandata uliva neki, da li može biti osnov za neki dodatni optimizam? Gledajte, mi imamo jedan specifičan politički sistem koji može voleti, ne voleti, ali je takav da imamo recimo vrlo jaku ličnost predsjednika države koji je uglavnom nadležan, kako je sposoban da provede sve odluke na ovaj ili onaj način. Tako da mi nije, bez obzira da li imamo vladu ili nemamo vladu, mi u stvari nemamo nikakvu krizu u tom provođenju i sprovođenju dogovorene politike, zato što svi ti ljudi koji dođu, otprilike dolaze na isto mesto i kreću se istim putem. Tako da ne očekujem ništa spektakularno ni na ovoj, ni na onoj strani. Očekujem da će jednostavno ovo što se radilo sada će se nastaviti dalje i onda će to zavisiti vjerojatno od neke političke situacije kako će biti, da se ona malo pomeri levo ili desno, već što bude trebalo, ali ništa spektakularno. Aleksandre, šta su tvoje očekivanja u pogledu performansi
srpske ekonomije u narednih, da kažemo, godinu dana do tri godine? Pa ja se nadam da će ići na bolje, ako ne budemo opet imali, jel te, ovaj, neku krizu i havariju kao ove što smo imali, dakle. Ali ne očekujem nikakav spektakularan skok, očekujem rast zaduživanja, očekujem rast onim nekim prosečnim stopama kakve smo imali do sada i tako dalje. Zapravo ja očekujem samo ono što kažu eksperti, nemam ja sad tu neka svoja specijalna očekivanja, ali ne vidim nešto što će doneti veliki vidimo te kapitalne investicije, ali ne vidimo efikasne kapitalne investicije, ili makar ne vidimo koliko su efikasne. I sad, ono što je logično pretpostaviti, će nam oni podići BDP privremeno, dok se bude gradilo Expo, dok se sve to bude radilo, ali koliko će dugoročno to zapravo biti samo jedna, kako bi rekao, velika skulptura, taj nacionalni stadion, da ga gledamo kako propada i koliko košta njegovo održavanje, a koliko će nam zapravo dugoročno doprinositi rastu BDP-a, je veliko pitanje, ili čak možda se može reći da i nije. Dobro, hvala. Dosta smo govorili o prioritetima, pa možda da završim i sa pitanjem za obojicu, da zaokružimo, da treba da odaberete jednu krupnu reformu, odnosno veliku temu za narednu vladu. Šta bi to bilo? I možda da ste na mestu novog premijera, šta bi vam bili prvi potezi u sferi ekonomije? Ko će prvi? O, ja ću da kažem prvi. Ja sam celi život u privredi i zato verovatno ćete se iznenaditi kad kaže da moje, ja prvo što bi radio, to bi pravio izmenu političkog sistema, znači reformu političkog sistema. Zato što mislim, gledajte, kad to kažem, šta mislim? Mi radimo po pravilima kao privreda, znači imamo neke propise, zakone, podzakonske akte. Ta pravila donosi parlament ili vlada. Parlament se bira na nekim izborima. Ti izbori su organizovani na neki način. I ako imate bolji izborni sistem, bolje vi dobijete bolji parlament. Ako dobijete bolji parlament, onda dobijete bolja pravila, onda mi lakše radimo. Mi već davno imamo tu situaciju da mi nemamo taj način biranja u parlamentu. Mi sad, recimo, dobar dio ljudi neće više da gleda parlament zbog tih svih svađa šta se dešava. Oni su u suštini ne bave se ovim poslom. Mi bi morali, gledajte, vi imate čuveni konstruktivni i destruktivni konflikt. Nama je potreban konstruktivni konflikt dve strane koje će uporediti, evo imamo Expo, za nešto je dobro, za nešto nije dobro. Ako svako izađe, kaže, onda se donosi zajedničko. A imate destruktivni, to je ono kad ono izađe tamo, pa ono kaže šta si ti radio, znam ja tebe kad si ti bio ovo ono. I taj destruktivni konflikt on nas prevladava. Dakle, mi moramo napraviti jedan politički sistem koji bi u stvari napravio da se u Skupštini predstavljaju interesi svih grupa, ne samo nekih grupa koje su nego svih grupa. I da onda kad svaka grupa ima neki svoj interes, onda se tu polako bilduje i polako raste jedna zajednička odluka šta dalje treba uraditi. Ali ono što je suštinski bitno, znači ne možete napraviti ekonomsku reformu bez političke reforme. I opet kaže, ja nikad nisam radio politiku i sad se u zadnje vreme sam ono što zainteresuo. Ali znate zašto? Zato što sam vidio da u stvari, kako god mi pričali, politika je mjesto da se donose najvažnije odluke. Privreda je posljedica politike. I kad imate loš politički sistem, ne možete očekivati da ćete imati privredni sistem dobar. Mislim, htio bih samo možda da ovako kažem, pojasnim. Ne kažem da je Expo loš sam po sebi. Svi ti projektuju, ima mnogo dobrih projekata. Dakle, odlično je što će da se radi, recimo, pruga do aerodroma. To o tome se govori jako dugo. Sad će, recimo, biti napravljena. Pa ne znam, i taj aqua centar koji će se praviti će verovatno biti od neke koristi ljudima, moći će da ga koriste i dalje. I tako dalje. Ima puno stvari koje će tu biti, da kažemo, korisna je dobra, tako da nije sve negativno, ali gleda se u totalu koji će biti efekat nečega i gleda se da li u tom totalu vi, kako bih rekao, provlačite sve one projekte koji su vama omiljeni iz ličnih razloga, iz nekih propagandnih rizika, vamo tamo razloga. Dakle, pa kao, sad ćemo i ovo. Dakle, samo to je nešto na što treba obratiti pažnju. Što se tiče reformi, pa ja mislim da ovako dugoročno što se tiče privrede, da bi ja mnogo više trebalo raditi na jačanju domaćih srednjih preduzeća, malih i srednjih, ali tako da mala postaju srednja preduzeća, a da od srednjih zapravo imamo nekako rastu dalje, da im se olakša pristup kapitalu, da se olakša osnivanje tih, da se startup scena znatno pojača, to ne samo IT, nego generalno, i da se stvori ta jedna kultura gde preduzetništvo nije samo otvorim frizerski salon i onda ostane večno tu, ili otvorim automehaničku radnju i ostane večno, nego da ljudi prosto imaju tu ideju da rade na rastu, a da se stvore preduslovi da on može da dobije finansiranje, da mu neko ne traži
sve ono što da založi i kuću i cipele i sve ostalo da bi dobio neki kredit. I da mu se olakša birokratija. Dakle, jačanje malih srednjih preduzeća, jer mi smo vidjeli u svim ovim krizama, kada sve lepo, strani investitori, to je nama potrebno, to je svakako. Kada dođe kriza, oni, ljudi se štite svoja matična, tamo se štiti kuća, znači njihova kuća je tamo. I ako negde treba se seče, seče se na periferiji, a mi smo periferija. Dakle, kao recimo kada je bila kriza u Grčkoj, grčke banke su se povukle iz svih ostalih zemalja, je li tako, ali su u Grčkoj, da bi se zaštile sebe u Grčkoj koliko može. Tako da, dugoročno moramo svoju privredu da zaštitimo, i to ne samo najveće firme, nego baš te male srednje koje zapošljavaju najveći deo ljudi koji imaju potencijal za rast. Odlično, zaista veliko hvala na ovom otvorenom iznošenju konkretnih stavova. Mislim da narednoj vladi nikad nije bilo lakše, ne samo zbog toga što ima sivu knjigu 16, nego što ima i ove vaše vrlo konkretne preporuke. Meni ostaje da se zahvalim mojim gostima, da se zahvalim švedskoj Sidi na sponzorisanju ovog podcasta, svim gledalcima i naravno kolegama iz produkcije koji su ovo sve omogućili. Puno hvala.